Hello. Halo, dobar dan. Je to kurir? Da, izvolite. Dejan Mišković ovde iz Novog Sada. Ja sam zvao, pre neki dan, pa ste mi rekli da zovem danas, pošto je bila neka pauza. Dobro, pa, recite. Ja sam vam poslao mailove u julu prošle godine, znači to je duže od 6 meseci, za slučaj kako se zove, organizovanog međunarodnog kriminala. Dobro. I vi uopšte niste reagovali na to. Uopšte mi niste ni potvrdili, a telefonom ste mi potvrdili da ste dobili mail. Pa to je bilo davno, ja sad ne znam prosto... A bilo je davno, mene, gledajte, mene samo interesuje, ja ne mogu nikog da natjeram da to objavi, znači da, to što vi radite, to je grubo kršenje zakona i čak u krivičnom zakoniku ima da se vi posebno štitite. Znači, novinari su u principu nešto na nivou službenog lica, imate tamo ugrožavanje sigurnosti, da piše za novinare da se posebno štite, znači posebno ne odgovaraju po zakonu. Znači ne odgovaraju kao obični građani, nego odgovaraju praktično kao službena lica. Znači vi namerno nećete to da objavite. Ja sam poslao 650 dokumenata, u stvari tad nije bilo 600, tad je bilo oko 500. To su sve zvanični dokumenti državnih institucija, vi to namerno nećete da objavite. Isto, druga stvar, nećete uopšte da objavite, baš sam gledao u Kuriru, objavljivali ste neke snimke vezano za ovog, za Epštajna. I tu namerno nećete da ubacite one snimke, niti se pisali. Znači, samo je pečat pisao i ovaj, kako se zove, i pravda. I to po jedan članak. Da je Epštajna... Kako ste vi njima poslali i prosledili, očito da nisu bili zainteresovani? Ne, samo... Pa dobro, u redu, niste bili zainteresovani, samo hoću da mi kažete, nećete da objavite ništa više. Ja vam kažem, ne mogu da vas nateram, samo kažem da je to teško krivično delo. Znači, prvo ste pisali o ovoj drugoj ženi, ona stoji za svega. I Ivković, Ban Ivković, ovaj političar. Prvo ste pisali o drugoj ženi, Ban Ivković, ova Biljana, kako se zove, da je umešan organizovani kriminal i onda odjedno prestajete da pišete još i hvalite. To ste vi radili. I nećete namerno da objavite da je Epstein radio za CIA to, i za Mossad. To su objavljivali ljudi već 6 meseci objavljivali, vi namerno nećete da objavite. Znači, krijete informacije koje su od najveće važnosti za državu. Namerno krijete, to je ozbiljno krivično delo. Pa ja ne znam šta da kažem. A dobro, znači mene interesuje ko je, zašto mi lepo ne napišete, nećete da objavite, nego uopšte nećete da mi odgovorite. Pa razumem, da, da vam kažu, barem hoćemo, nećemo i to, da. Dobro, ništa, onda... Znači, jel mogu da dobijem toga ko je odlučio? Znači, rekli ste mi da je urednik odlučio o tom. Evo, ja sam zvao... Ja sam zvao... Ste davno zvali, ja ne znam ni s kim ste pričali, prosto... A ne, hoću sad još zato što... Zato što, gledajte ovako, znači, meni su ne samo to, ja sam tamo sve naveo, lepo se vidi da mi je 3 člana porodice su mi ubijeni na monstruozan način, ta žena je maćih, on je psihijatrijski bolesnik, nju namenu neće da... Ne znam ni za koju rubriku da vas dam, onda za hroniku, ako su vam 3 člana porodice... Ne znam šta je bilo, znači, ja sam to poslao, ja sam to poslao i posle toga sam vam prosledio. Preko Twittera sam prijavio Interpolu. Interpolu sam, još uvijek stoji, imate tamo moj Twitter nalog. Interpolu sam prijavio vrh MUP-a, da su umešani organizovani kriminal. A oni sarađuju s tim vrhom MUP-a i nisu uopšte reagovali. Znači, ja sam to vama sve poslao. Znači, ma verujem ja, da. To još stoji tamo. To još stoji tamo, znači, na mom Twitter nalogu i ja sam... dokazao tom direktoru Interpola da je on jedan običan prevarant. Naveo sam međunarodne radove, međunarodne naučne radove. Da sam nešto pogrešno radio, oni bi odavno to skinuli. I stavio sam na moj YouTube, na onaj, to je nalog sa kog sam vam slao mailove, tu sam stavio snimak pre 3 meseca, tu lepo sam naveo, znači ima snimak kako moja maćika krade neku rakiju i kako vam tuže da sam ukrao zlato. I tu sam lepo naveo da... da je umešana žena, mislim ona se štiti, ne kažem da je direktno umešana, pošto je rođaci moje maćike, najbliži rođaci su povezani sa Ivkovićem. A Ivković je, kao što znate, ne znam da ste vi pisali, znam da je Alo pisao ostale novine, on je 20 godina povezan sa organizovanim kriminalom. Ja sam ga prijavio dekanu građevinskog fakulteta, njegov doktorat uopšte nije naučni rad. Sad sam ga prijavio, rekao. Ma ako hoćete da eventualno da vidim da spojim s nekim ili da... Ali jel možete da me spojite sa nekim? Samo da mi kažu da neće, jer ja sad ovo završavam. Znači, ja sam zvao američku ambasadu, pošto oni stoje za svega. Ivković je nagovorio ovog, kako se zove, Ivković je, da, nagovorio Miloševića da se preda. I tek kad sam zvao ambasadu, oni su odustali
Hteli su kompletnu imovinu da mi ovaj otmu na prevaru. Tek kad sam zvao američku ambasadu, znači oni stoje iz ovoga. Ja sam im dva put pretio, znači dva put sam pretio pre dva... Samo moment, spojit ćemo vas, moment. Hvala. Dobar dan, mene vaša koleginica prebacila sa ovog broja 357100. Ja sam iz Novog Sada, Dejan Mišković. Poslao sam u julu dokaze o međunarodnom organizovanom kriminalu i o zataškavanju monstruoznih ubistva tri člana moje porodice. Tad još nisam imao dokaze i tako dalje, i međutim sad sam stavio skoro... odnosno ne skoro, pre tri meseca sam stavio i dva videa na YouTube, na taj nalog sa kojeg sam vam poslao mail, i tamo sam stavio da, naravno, sve sam to poslao tužilaštvu, republičkom, najvišoj instanci, i tu sam lepo stavio da iza toga stoji Ivković, Ban Ivković, odnosno njegova žena, znači ona se štiti pošto ona u vrhu MUP-a. Vi ste pisali jedno vreme o njoj da je povezana s organizovanim kriminalom i odjednom ste prestali da pišete o tome. Jer bilo tako. Možete mi kažete kako se zove? Rekao sam Dejan Mišković. Znači ja sam vam poslao 8. jula, razumete? 8. jula ja mislim da sam vam poslao te mailove. 8. juna? Jula. Jula, dobro. Ja mislim da je bilo 8. jula. Uopšte mi niste odgovorili, a zvao sam vas, potvrdili ste mi da ste dobili te mailove. Znači zvao sam vas telefonom. I uopšte nećete da objavite, kako se zove, to je informacija, to su informacije koje pokazuju da državne institucije, najviše instance tužilaštva, sud, policija, unutrašnja kontrola policije, zataškavaju monstruozno ubistvo moje porodice, neće da pozovu psihijatrijskog bolesnika, moju maćehu, da da izjavu, namjerno neće da je pozovu, zato što iza nje stoje Ivković. I na sve to hteli su septembru na prevaru da mi otmu imovinu, jako po... zakonu o nasleđivanju, dok se ne ispita nedostojnost nasleđivanja, ne sme da se zakaže ostavinski. Ja sam to sve pisao predsedniku suda u Smederevu, on je to ignorisao i zakazali su ostavinski. Zakazali su na prevaru, meni nisu hteli da kažu, navodno je bio otkazan, ali nisu hteli da mi potvrde pismeno, i hteli su na prevaru da mi otmu imovinu. I znači, kad je bilo onih 8 dana, znate da ima 8 dana od rok za žalbu na ostavinski. Znači, ja sam se žalio i naravno slao sam i tužilaštvim, svim tužilaštvima koji su umješani, i apelacijom republičkom, niko nije hteo da reaguje, sud nije hteo da mi potvrdi pismeno. Znači, samo su mi usmeno potvrdili i oni i notar da je otkazan ostavinski, i tek kad sam, to je bilo koliko, 4 dana pre nego što je istekao taj rok za žalbu, kad sam kontaktirao američku ambasadu, pošto je Ivković, ne znam da znate, on je nagovorio Miloševića da se preda. Znači, Amerikanci mu duguju, i on je naravno i ovaj engleski đak. Znači, tek kad sam njih kontaktirao, oni su odustali od toga. I evo sad su ponovo zakazali. Iako po zakonu ne smeju. Znači, niko ne reaguje. Gospodine, možete mi mestiti broj telefona? Jel nije problem? 063. Dobro. 1292. 192? Ne, 1292. 92, dobro. 590. I druga stvar što sam isto primetio,
Znači, ja sam to kontaktirao, kontaktirao sam čak i skupštinu, niko mi nije odgovorio, namjerno neće mi odgovorio. Odgovorio mi predsjednik da će razmisliti, da će razmotriti. Sve stranke sam isto kontaktirao. Znači, odgovorili su mi Dveri da navodno nemaju, ovaj, kako se zove, nemaju resursa za to. I ono što sam primetio još druga stvar, znači, obratite pažnju, ovde se radi o međunarodnom organizovanom kriminalu. Vi namjerno nećete da objavite, a u krivičnom zakoniku ugrožavanje sigurnosti, ja mislim da je to treći stav, lepo stoji tamo da se novinari posebno štite, znači u rangu su službenog lica, što znači da posebno odgovaraju po zakonu, kao službena lica. Vi to namjerno nećete da objavite bez ikakvog objašnjenja, ne samo vi, nego i Blic i Pravda, ne znam kome sam sve pisao. A pazite, kontaktirao sam, kako se zovu, Al Jazeera, ja sam kontaktirao Al Jazeera, tad kad je bilo to sa američkom ambasadom. Oni su, ta novinarka koja mi se javila, odmah znala o čemu se radi. Ona nije rekla da ne zna o čemu se radi, kao što sad vi kažete, nego zna o čemu se radi. Znači, odmah si znala o čemu se radi i da još razmatraju. Znači, posle tri meseca razmatraju, a kad budu njihovi sunarodnici muslimani saznali da štite glavnog saradnika Miloševića, oni zna se kako prolaze. Šta rade muslimani sa izdajnicima? Jasno. Drugo, ono što, samo još nešto da kažem, ono što ne objavljujete, namjerno nećete da objavite informaciju, to je od ekstremne važnosti za državu. Da je Epstein radio za CIA i za Mossad. Gospodine, samo nešto vam kažem, ja sam novinar, ja ne mogu da odlučim šta će da se objavi, a šta ne. A dobro. Mislim, ja mogu vas da saslušam i sve, ja sve ovo što ste mi sad rekli prenesem uredniku i oni odlučuju da li se nešto pušta ili ne. Tako da ja ne mogu ništa da vam pomognem, ja ovdje radim. Ja sam, a zašto ja ne mogu da dobijem urednika? Ja vam kažem, to je slučaj međunarodnog organizovanog kriminala. Ne možete da dobijete urednika, jedino ukoliko oni odluče da im je zanimljiva priča i da mogu jednostavno da je puste, onda jednostavno mi vas opet kontaktiramo i objavimo priču. Eto, dobro. Tako funkcioniš. Dobro, ja samo vam kažem, to što ne objavljate, namjerno gledao sam snimke koje ste objavili, namjerno nećete da objavite snimke, ima koliko god hoćete snimaka, gde lepo ljudi kažu stručnjaci. I to je jedan od stručnjaka, Phil Geraldi, on je preradio za CIA. On lepo je napisao da je Epstein radio za CIA i za Mossad. Znači, CIA kontroliše direktno federalna vlada. Znači, federalna vlada 20 godina štiti slučaj organizovanog prostitucije. I to su deca od 14 godina. Federalna vlada Amerike. To je od ogromnog značaja za državu, vi namjerno nećete da objavite to. To je posebna priča, a posebna priča je moj slučaj. Da. Ništa, u redu. Hvala lepo, prijatno. Prijatno.